se više nije moglo, ali ste u trećoj četvrtini pokazali da možemo da igramo. Tako je, mislim da je presudila utakmica loš početak naš, u stvari stegnut naš početak. Nije toliko bilo loš koliko su bile devojke istegnute, nisu bilo pustene, onda smo imali neka loša rešenja i s tih loših rešenja oni su trčali kontra napad. Mnogo nepotrebnih grešaka. Da, tako je. Imali smo dobar nadat u trećoj četvrtini i početak četvrte četvrtine. Ali dobro, mislim da sam generalno zadovoljan ovom utakmicom. Imamo sutra još jednu utakmicu sa ŠKA, tako da, okej. Okay. Razlika u fizičkoj spremnosti, u snazi, je na njihovoj strani. Oni imaju visoke igračice, ja bih rekao da je to presudilo. Pa tako je, njihova ekipa je, svih 12 igračica igraju, centimetri su sigurno na njihovoj strani, naravno i masa, tako da, mislim da smo dobro trčali sa njima i dobro se borili. Protiv njihovih centara nismo mogli, to je najveći problem. Da, tako je, ali ne mogu ništa devojkama da zamerim. Budile su se, borile do kraja, od početka do kraja, tako da... Sve čestitke, bravo.